E, ajde namestite samo brojeve iznad strelica. Znači idemo desni klik na u layerima ovde gde su nam slike. Idemo na Properties. Ovde idemo Labels. I ovde nađeš samo Rule Based Labeling. Ako ovo nije čekirano, čekiraj to. I samo OK. Pojave se ovde brojevi iznad slike. I to je mi oni Photo ID. Ko ne zna, samo neka podesi to. I samo vidiš, lako će se snaći gde si na mapi. I samo ako ne možete, ako krenu da preskaču slike i ne možete da pratite gde vas je bacio, onda obavezno tu deonicu u status 99 i javi nam samo da im javimo tamo da probaju to da srede.